zabavne, ali bolje reći da Damjan Maji Raković, glavni odgovorni urednik i Maxi radio, s obzirom da se ova plaža zove Maxi plaža, dobro ali zove se Maxi plaža. Jeste, Maxi radi Maxi plaža i to, evo već nekoliko godina mi spremamo plaže, zapravo došli smo na ideju da nešto lepo poklonimo Beočećanima, prikud pre 4 godine, znate ono kad je došla kriza i onda ne mogu ljudi da idu na more i onda smo mi smislili nešto lepo, da mi u centru grada sredemo plažu. Kako će to izgledati? Ovoga puta, znači prvo je bila na trgu Nikole Pašića, a sada je u pravom centru grada, složit ćete se na ovom, a to je Ušće shopping centar i to ispred glavnog ulaza, nećete verovati na 5000 kvadrata, a mi smo 500 tona peska donali. Da. Čisto divno peska, pesak da je stiglo već. Ovaj, Deli žuti, kako ćemo peniti? Nije onako malo prelivima na žuta, ali stvarno izgleda fantastično, verujte mi, pošto tu su i ležaljke, normalno suncobrani, ali je kompletna scenografija jako lepa. Tu će biti bina, a bina je naravno kao opina starog broda, pa je na palubi definitivna bina, svetla, sve to kako treba. Zatim mnogo lepih za ovom delu gde su deca, tu je mnogo lepih, ajde recimo maketa, pa je tu džinovski oktopod, pa tu su ribe, pa tu ima svega i svačega, a onda opet sa druge strane gde žene kutac, to su baldahini. I to je pravi kutac za žene gde će biti saveti kako da se ulepšaju, kako da vežbaju da budu što lepše, pa onda malo life coaching i nešto potpuno onako interesantno i lepo, besplatna masaža, normalno tajlanska. I sada će biti isto lepo. Naravno, ali bit će recimo i za trudnice vežbe, također sve je to besplatno i ja mislim da će sve najviše obradovati škola šminke i ono kako da budemo što lepše, kako što lepše da izgledamo, zumba naravno i besplatni časovi salse, šta bi moglo sve da bude. Jer naravno plaža je i kokteli i ne znam, igra lepa, svake večeri bit će koncert, a da vam kažem za 15. dakle, u sredu otvaramo i otvara sve Andrej Ilić, bit će Milica Majstorović tu, ali sve za nas i radi Andrej Ilić, mladi, složit će se sjajna muzika i naravno svi ćemo ostati tu uz odličnu muziku, a nakon toga koktel za sve. Ukoliko je otvaranje, da kažem na čemu? Otvaranje je u 17 časova, a u 21.30 počinje. A kako će biti radno vreme plaže? Radno vreme plaže od 10 ujutro do 10 uveče. Kako će plaže biti? Od 1. augusta. Da imat ćete prilike da budete tu, a posebno će biti interesantno za decu. I još nešto, svi koji imaju malu decu mogu da dovedu decu tu, oni se igraju, sad ću vam pričati kako će da se igraju, čime će da se igraju, a opet sa druge strane, znači bit će animatori i moći ćete da ostavite decu tamo. Muškarci će sigurno voleti odbojku na pesku, bez toga nema ništa, kako je plaža bez golfa, bit će naravno i golfa tu, bit će i to na tenisa, bit će i naravno prostor za basket, a žene znači mogu da se zabavi ovde kako hoće, a deca, najviše mi se dopala jedna priča, odnosno jedna animacija. Jeste znali da je 25. jula Svetski dan štrumpova? Ne. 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 100 štrumpova u prirodnoj veličini niste znali od toga. Znači, štrumpovi će biti tu, a pri tome deca ih farbaju, njih oblače, oni će dobiti boje i sve i oni će tih 100 štrumpova tako obučenih i obojenih na način kako ih deca vide, ostaće tu na plaži da budu i oni među ležaljkama i palmama. E, kaj što možda kralje, kažemo, ulaz, da li se plaća na plaži? Ne, ništa se ne plaća. I još jedna stvar koja će biti... Malo nevrlatno. Ništa se ne plaća, znaš si radi je to poklonja Beograđanima, zaista onako punog srca, a između ostalog i studio radije će biti tu, tako da će svi moći da vide kako uživo, čak i da se uključe. Mnogo poklona će biti, mnogo CD-ova, mnogo poznatih ličnosti, da vam kažem, i pevača koji smo zamolili da dođu, koji će tu i potpisivati i pričati sa ljudima i naravno pevati, jer sve je to jedna lepa letnja zabava i najbitnije, besplatna za sve. E, divno, hvala vam, evo, poklonim za sve Beograđane i za one koji su gosti Beograda, a i za naše gledalce. Bili ste ljubodni da Naci Radio nam je spakovao 5 paketa za naših prvih 5 gledalaca koji se bude javio na naš mail ots.tv.avo.com. Vama hvala još jednom. Hvala. U Skupštini grada održana je svečana priredba povodom završetka edukativne akcije pod nazivom Ja ću vas molim.